1928. Archibald Rice. Čujte, Srbi. Bio sam uz vas kada vas je zadesila beda. Delio sam vašu patnju, a da bih to učinio, žrtvovao sam lagodan život i vrlo lepu karijeru koja mi je mogla još mnogo toga doneti. Prirasli ste mi za srce, jer sam video vaše ljude na delu, u borbama i u teškim trenucima, kada se jedino i može uočiti pravi karakter jednog naroda. Zavoleo sam vas i zbog brojnih žrtava koje sam za vas podneo, jer se istinski vezujemo za ljude ili stvari, tek kada nas ta žrtva skupo košta. Međutim, video sam i vaše mane, koje su nakon rata isplivale u svojoj ružnoći. Neke od tih mana biće pogubne po vaš narod ako se ne promenite. Ne bih bio pravi prijatelj ako vam ne bih ukazao na opasnosti i ako vam ne bih, kao u ogledalu pored vaših istinskih i lepih vrlina, ukazao i na vaše loše strane. Neću vam prećutati ništa i reći ću vam sve ono od suštinskog značaja, jer pravi prijatelj nije onaj ko vam laska, već onaj ko vam govori istinu, celu istinu. Pa ipak, ovo ogledalo vas samih nećete dobiti dok sam ja u životu. Pronaći ćete ga među mojim dokumentima i učinit ćete od njega šta god poželite. Možda ćete ga pročitati, razmisliti o njegovom sadržaju i izvući neku pouku iz njega. A možda ćete ga i prezreti. I u tom slučaju će istinska srpska duša, duša hajduka i junaka koji su ginuli za oslobođenje, potpuno nestati sa lica zemlje. Ovaj rukopis je poslednja usluga koju sam za vas mogao da učinim.